ja sam njegov jedan od najvećih obožavalaca na Instagramu, kad god, odnosno na Facebooku, kad god njegova mama nešto objavi, ja šaljem svu moguću ljubav, stotine srca, podršku, divljenje, zato što ovo dete, momak, kako da kažem, ne znam ni ja, to ćemo sad da vidimo, čovek, je takav borac, a takav dobar duh, da niste, verujte mi, imali mnogo prilike. I da se ispričate sa nekim ko nije verbalan i da se grlite sa nekim ko je u telu još uvek dete, ali u duhu jedan vrlo jak čovek i da posle svega toga postavite pitanje šta dalje i kakvi smo kao društvo. Moji su gosti, napravit ću sada jedan, inače mislim da je to stvarno ponekad malo malograđanski običaj da mora prvo žena, ne mora prvo žena. Prvo ćemo onoga koji je najizuzetniji u ovoj priči, mladi gospodin Andrija Knežević. Dobro jutro, Andrija. Kako si? Dobro. Po klimanju glavu rekla bih da je dobro. Može jedan mali osmeh za mene. Za ove ljude što nas gledaju jutro sam. Zemunci su teški, na osmeh ne vredi. Mama je Ana Knežević, dobro jutro Ana. Dobro jutro. Ana vodi udruženje, predsjednica je udruženja, evo ruka. I Andrija je počasni predsjednik, jel možemo to tako da kažemo? Pa možemo da kažemo, da. Zbog njega je i nastalo udruženje. Zbog njega je sve nastalo. Sve? Pa svet se potpuno promenio zbog njega. Ne samo za tebe, to je ono što je interesantno. Za hiljade nas koji svakog dana pratimo, on je izvor neverovatne radosti. A kako se ti osjećaš? I da li misliš da si pregurala najteže time što si uspela sa njim da uradiš medicinski ono što si do sada uradila? Operacije, negu, brigu, je li to najvažniji deo ili je ova svakodnevna psihološka i emotivna borba važnija? Ili jedno s drugim mora da ide? O, kako je teško ovo pitanje ujutru. Ne znam koje je, ne znam šta je pitanje. Nisam očekivala. Da te pitan kako si. Aha, ja sam dobro, pa vidiš, ja sam zemunka, ali sam ja nasmejana zemunka, jer u stvari ovaj, kako kažem, ovakva najava za mog sina prvenca je za mene najveća pobjeda i veliki uspeh, mislim, i moj i njegov. To što smo mi za 19 godina i posle 19 godina postali zaista vidljivi, ali ne u smislu sad kao nevidljivi smo, vidljivi smo, nego mi smo zaista, ja verujem u to, nego je, eto, takav sistem nekako bio zapušten pre njegovog rođenja da ne može to tako brzo da se reši. Tvoje pitanje je potpuno na mestu, da li je važnija zdravstvena nega, spasavanje života i taj akutni problem koji se dešava kada dete ima krivu kičmu, kada ima problem sa disanjem, hranjenjem i tako dalje, ili nema lek pa moramo da skupljamo mnogo para za lek, ali je ono što stalno Srbija zaboravlja i naše društvo zaboravlja jeste da ta deca žive ceo život. Znači da deca žive 365 dana u godini i kada prime i najskuplji lek i kada prime, kada se operišu i srede, oni ostaju da žive dalje. I to je onda veliki problem. Zato što ova naša borba traje puno. Deca u mom udruženju su deca koje su sa višestrukim smetnjama. Oni mogu da žive i 50 godina i ono što im nedostaje jeste zaista podrška društva i podrška zajednice. Mi uspemo nekako da ostvarimo svoje, kako kažem, svoju tu mrežu podrške da rešimo, ali dalje ima mnogo nevidljive dece u Beogradu. Kad kažem nevidljive, ne mislim da su nevidljivi sistemu socijalne zaštite, obrazovanja ili ne znam čega, nego da oni zaista se osjećaju kao da ne postoje. I tu negde mi kroz ovo naše udruženje uspevamo da im pomognemo da se oni, kako kažem, nekako osnaže da izađu napolje i da se bore. Kad se prvi put počelo malo masovnije putovati iz Srbije, recimo u zemlje Evropske unije, tamo negde od 2000-te, od mnogo ljudi sam čula kako smo mi jedna zdrava nacija. Pa da odeš u Austriju ili u Nemačku ili u Englesku, pa tamo invalida koliko hoćeš. Pa to sve, po kolicima, pa ovako, pa onako, potpuno kao mi smo zdravo, zdravo genetsko seme. U stvari, u čemu se radi? I dan danas primitivni ljudi neobrazovani ne razumeju. U tim zemljama je omogućeno svima da izlaze, da se šetaju, da se zapošljavaju, da idu u muzeje, da budu u restoranima. Kod nas nije, zato što nema rampi, zato što nema pristupačnog toaleta, nepristupačno je okruženje, nema trotoara, autobusi nisu pristupačni,
Prevoz je apsolutno nepristupačan, znači taj, kako se zove, metro ili voz, potpuno je nepristupačan za osobe sa invaliditetom, to su fizičke barijere. Ne možete? Ne, nije uopšte, nije moguće da te jedna osoba povede i da te izvede iz kuće. A druga stvar, osobe koje su sa intelektualnim teškoćama ili višestrukim smetnjama, njihovi roditelji su dežurni 024 i onda oni njih konstantno neguju, tako da i roditeljima potrebna još podrška za svakodnevna podrška i znači ne samo majka nego još dve osobe koja bi u kući pomogla da dete izađe iz kuće i da isprati to dete u socijalizaciju. Za početak, samo slobodu kretanja da uzmemo samo slobodu kretanja, da. Da, ti se nećeš ljutiti da sad ja malo se posvetim Andriji. Ne, bogat. On je neverbalan, jel tako, da kažemo, ili delimično verbalan, ili kako se to sad definiše? On je neverbalan u smislu da ne može da govori, ali da ispričaš sve šta mu treba i šta je danas planirao i šta inače ima. Kako smo pokvarili planove, jel, za danas? Da, danas, da, nisi pokvarili. Ti nisi hteo, Andrija, danas da dođeš na televiziju. Šta si hteo danas da radiš u stvari? Hteo je da dođe, kako ne hteo? Šta si planirao? Imao si neke druge planove danas? Nije imao druge planove. Ne? Televizija je bila? Danas je odmor. A, danas je odmor, pa to je drugi plan. Da. Ali ovo je u redu, zato što je ovo za njega izlazak i posao, je li tako, Andrija? Mogao bi da se zaposli i on i na televiziji, ako bi to bila mogućnost. A što ne bi bila mogućnost? Koliko je nenormalno to da nije mogućnost da imamo Andriju na televiziji. Koliko beš imaš godina? Šta smo rekli? Koliko imaš godina? Puno. 19. To je znak za puno. To je znak za puno. Da. Dobro, jesi bio skoro u Barceloni ponovo? Jeste, bio. Kako je to prošlo? Jesi video tamo onog profesora Venturu? Jesi video? Šta kaže? Jeste. Nešto je pogledao za to, znači dobro je bilo. Da, bilo je super. Doktor je zadovoljan. Šta je rekao Ventura? Da je sve u redu. I da je kičma u redu, operisana kičma je u redu, mora malo više da jede i mora puno da šeta. Je li tako? Je li to rekao Ventura? A? Jeste. I on je nama jako važna, taj doktor Španac, profesor Ventura je nama jako važna osoba u životu, jer on, Andrija njega sve sluša šta priča. A on je za njega autoritet, jel? On je za njega, sve nas, on je za sve nas autoritet. Koliko moraš dnevno da šetaš? Šta je rekao doktor? Koliko da se šeta? Puno mora da se šeta. 5000 koraka, jel tako? Koraka, jel? Da, bar. A ne voliš da šetaš? Ne voliš. Da te mrzi, a? Bole ga noge, onako. Onako. Za koga beše navijaš? Za koga navijaš ti? Za Zvezdu? Kako se kaže Zvezda? Za Zvezdu? Da. A pa ovo nije tvoj dan, da ti kažem odmah. Večeras igra Partizan. Šta da radim kao ne? Mi svi danas u Beogradu moramo da navijamo za Partizan. Šta ćeš ti da radiš kad završiš školu? Ne znam. Ana, šta će onda radi kad završiš školu? A to je već koliko? Za par meseci, je? To je, da, u septembru Andrija završava školu i hoće da radi, je li tako? On hoće da ide na posao. Aha. Andrija nije osoba koja voli školu i obrazovanje i, ne znam, matematiku i ostalo. Slušaj, potpuno ga razumem. E, i on, i to je od uvek tako, ja sam mislila sad da to ima nešto veze sa školom, ali to uopšte nema veze sa školom, nego zaista dete ne voli da ide u školu, ali mora i super mu je tamo zbog druženja i to, ali on se sprema da ide na posao, on voli da ima obaveze u stvari i onda on kad shvati neke obaveze da ima, on kad to preuzme, to je onda 100% tako. Stvarno? Da, i on jako puno vodi računa o nama, ko je popio lekove, da li smo legli na vreme da spavamo, tera gosti iz kuće u 9:30 ako dođu. Stvarno? Da. Jel to radiš? Pa mora. Kako on ima, on je jedan potez rukicom. Ovako ima, da. Koji sam videla na Facebooku. Da, potez ruke tu. I tako da on, vrlo je specifičan što se toga tiče, ja sam sigurna da bi u nekom sistemu koji bi bio razrađen za ovakva lica mogao da nađe svoje mesto za zaposlenje, ali šta je sada problem? Mi sada imamo taj problem da recimo on ima pravo na ličnog pratioca i po zakonu on kada završi formalno obrazovanje, on gubi pravo na ličnog pratioca, a još uvek nije ušao u sistem zapošljavanja da dobije personalnog asistenta. I sad će tu opet onda da idu neke procene koje će da kažu da on može ili ne može. Ko to procenjuje?
Pa to procenjuje da li Centar za socijalni rad ili PIO fond ili komisija u Aleksandra Kostića, vidjet ćemo ko to procenjuje, ali nije poenta u tome. Poenta je da mi stalno moramo da dokazujemo koliko smo nesposobni ili koliko smo sposobni i da to uopšte nije više, kako kažem, za nas posle 19 godina dobro za naše mentalno zdravlje. Pa zašto to mora iznova ako je očigledno da je stanje nepromenjivo? Ne znam. Dakle, šta imaš ti sad ponovo da dokazuješ i ko tebi sada, bit ću vrlo banalna, ima pravo da sipa so na ranu kao da već nisi dovoljno? Sanja, sistem, to je po zakonu. Šta imaš da dokazuješ? To je po zakonu tako i ja moram da prođem u Centar socijalni rad. Oni tamo, iako imaju moju kompletnu dokumentaciju, to jest njegovu kompletnu dokumentaciju, njegovo stanje, oni mi traže neke nove papire, ja onda moram da odem u PIO fond jer oni nisu umreženi da mogu da povuku sve papire dalje od sebe. Mi smo sada zakasnili za obnovom za tuđu negu i pomoć, na primjer, zato što ja nisam uspela da to fizički obiđem, da uzmem svu tu papirologiju. Vi ste zakasnili? Pa mi smo zakasnili, nas niko ne ni zvao da ja nisam pitala kada nam ističe taj, kako se zove, to pravo. I tako da te ceo sistem vraća na početak onda kada si počeo, kada smo imali dve godine i kada smo se bavili. I stalno nas podsećaju na to umjesto da idemo napred. On ovako kakav je sada, malo je zbunjen doduše, ali Dobro, ovo su sve nove okolnosti za njega. Ali sve okej. Negde... Izvini što te maltretiramo. Što on ima osmeh. Neverovatna stvar. Božanski. Dobro, znači ti si sad izgubila za ovu godinu pravo na tuđu neku pomoć? Pa ne, nismo izgubili, malo ćemo da zakasnimo samo. A malo ćemo da zakasnimo. Ali kako kažem, to je moglo sve da se obavi automatski. Oni su to mogli automatski da urade, da nas pozovu. A ja znaš da znam za slučaj, gledateljka nam je pisala, dužni smo da sačuvamo podatke, da je pravo na tuđu neku pomoć slična je priča, ta žena nije ostvarila, a da je njena rođaka koja ima veoma dobru platu i čija majka ima 90.000 dinara penziju i bolesna je od starosti, dobila pravo na tuđu negu i pomoć. Ta porodica ima nekoliko nekretnina koje izdaju i više nego situirana i ima pravo na tuđu negu i pomoć, a ti sad moraš da se boriš. Ili ti još dobro stojiš materijalno, tvoja porodica je solidna, hajde da kažemo. Ima mnogo, mnogo još težih slučajeva koje je sistem nekako baš malo tretira da iznova to dokazuje. Moram sad onda da kažem. Znači, ne radi se o tome da li je ko materijalno obezbeđen, nego i kakva je njemu podrška potrebna. Pravo iz te socijalne zaštite, tuđa nega i pomoć nije u vezi sa time koliko neko ima primanje i koliko ima platu. Pa meni je to nenormalno. Ne, nije nenormalno, zato što taj neko može da nema ništa, pa onda nije dovoljno. To nikad nije dovoljno, razumeš? Znači, da bi se deca kao što su naša zbrinula i da bi imali dovoljno para za sve, tu treba mnogo više od 35.000 dinara koliko iznosi tuđa nega i pomoć uvećana. Moraš da se složiš. Mnogo više. Znači, to je jedino pravo iz oblasti socijalne zaštite koje neko može da ostvari. A ta žena o kojoj pričaš da ima veliku penziju i to, ona nije dobila tuđu nega i pomoć zato što ima penziju ili nema, nego zato što je potrebna nega drugog lica. Zato što je verovatno stara, možda je dementna, možda je povređena, možda ne može da ustaje. A to je veza sa Centrom za socijalni rad, ta tuđa nega i pomoć. Tako da su to dve potpuno različite stvari. Ali znaš zašto te to pitam? Zašto sam to pokrenula? Zato što ti kao majka koja se 19 godina primarno bavi Andrijom i njegovim zdravljem, nikad nisi imala šansu da razviješ svoju karijeru i da dođeš do svojih 90 ili 190.000 dinara. To je tačno. A ko zna šta bi uradila profesionalno? Tako je. To ne samo ja. Pa ja mislim da je veća podrška ipak potrebna tebi. Nemoj da se ljutiš, ali ako fali para u sistemu, pa preraspodelite i drugačije. Jeste, ali ne možemo mi korisnici uzimati jedni od drugih i to nije naša odluka. To treba država da kaže za ovo dete. Znači, novac treba da prati korisnika koji će reći za ovo dete je potrebno, ne znam, 90.000 dinara da samostalno živi sa podrškom, pa je potrebno još 50.000 dinara da se angažuje medicinska sestra, pa je potrebno još za dodatnu ishranu pošto je on neuhranjen i tako dalje, pa mora da ima i asistenta na poslu i tako to. Tako da mi moramo potpuno da resetujemo sistem tog pružanja podrške i procene u stvari potrebe i procene za podrškom. Znači, to mnogo je, kako kažem,
kompleksnije i komplikovanije. Jer mi ako bismo krenuli samo kroz akta koji su zakonodavni akti, mi bismo vidjeli koliko prostora ima da se te izmene kroz gradske odluke i kroz zakone i kroz podzakonska akta promene. Znaš, Sanja, to je nešto što niko ne priča i niko ne misli, nego gleda da reši svoj problem. Da. A početak problema je zapravo vratiti se u gradsku skupštinu, pregledati usluge, to jest odluke socijalne zaštite, promisliti i pitati na terenu korisnike šta im je potrebno, jer se ne radi, ono što mi pouzdano znamo jeste da se ne radi istraživanja na terenu. Mi smo sada kroz jedan projekat koji se zove Stamena nije od kamena, koji je podržao akt projekat i švajcarska vlada, uspeli da napravimo jedno istraživanje gde smo obuhvatili 42 majke koje imaju decu različitih smetnja iz Beograda i one su svašta rekle. To je, kako kažem, rezultati toga je, možemo samo jednu emisiju da posvetimo tome. Hajde da napravimo jednu posebnu, da ne bismo to tek tako, hajde da za par dana napravimo prezentaciju tog istraživanja ovde. Hoću, zato što tu će ti oni reći, mame će reći. Drugi korak koji mi radimo sada trenutno, snimamo podcaste sa mama. To su testimonijali, ti vrlo dobro znaš kao novinar koliko je teško dobiti da sat vremena razgovaraš sa nekim i da pitaš prava pitanja i da dobiješ prave odgovore. I da se čuje. Čekaj, moram da ga pitam sad. Jesi lep? Jesi zadovoljan? Jeste, vidi kakav je. Kakve plave oči on ima. Lep si kao slika, Andrija, da ti ja kažem. E sad, samo da kažemo, pošto ima još minut do kraja, hoću da ovu prezentaciju posebno predstavimo kad budeš imala vremena, narednih dana i podcast, naravno, i da ga emitujemo ako želiš. 13. rođendan udruženje Evo Ruka slavi za tačno 7 dana. Možete da se uključite, da pomognete, da donirate, da na leto i u ranu jesen kupite njihove najbolje na svetu ajvare, sokiće, džemove koje prave u Zemun polju. I možete da se malo družite sa Andrijom kad je raspoložen za druženje. On je vrlo, kako bismo rekli, ekskluzivan. On je ekskluzivno lice. Neće on baš tek tako sa svima, jel? Ne, hoće, on nije selektivno. Ne, nije. Mislim, zato što znaš kako bih ti rekla, elita je to je Milan Borjan. Ne, mi smo iz Zemun polja. A, kažeš Milan Borjan, pa evo da pozovemo Milana Borjana da ponovo dođe, Andrija bi se jako radovao, kao i predsednika opštine Zemun, i on nam je isto važno lice, zato što smo mi Zemunci, jel tako? Njega sigurno lako možemo da vam dovedemo, za Borjana nisam baš smo bili svi srećni i, kako kažem, to je poseban bio dan za nas. Je li dobar Borjan? Dobar je Borjan. Je li dalje dobro brani? Nisam nešto u posljednje vreme baš pratila. Je li dobro brani? Brani dobro. Odlično brani, pa da. Dobro. Je li ima neka utakmica skorije Zvezdina da je... Mislim, hoće Zvezda biti prva, hoće? Hoće. I time je sve rečeno, kao ih, još pitaš da li će Zvezda da bude prva. Andrija. Dobro. Šta još ti voliš? Je li voliš Sony? PlayStation ili igraš? Onu FIFA igrice, to? Ima Sony PlayStation, da. Voliš brata? Ćemo da ga pozdravimo? Ćemo da mahnemo bratu? Ćemo da mahnemo bratu. Je li Dača, ali tako? Dača. Dača, ali te sluša Dača, on je malo mlađi. Je li dobar? Nije dobro, mlađa braća su uvek katastrofa, ja da ti kažem. Dobro, družimo se onda sljedećeg utorka na vašem humanitarnom balu, ovde blizu nas u Zemunu, a za par dana vidimo se da predstavimo to istraživanje sa, koliko si rekla, 42 mame. Sa 42 mame iz Beograda, da. Da. Svaka tebi čast. Za sve. Za sve. Ana Knežević i Andrija Knežević, njegovo prvo televizijsko gostovanje uživo, verujte mi, neće biti poslednje. I samo želja da nekako se čuje glas svih ljudi, a mnogo ih znam i mnogo ih i vi znate ako baš hoćete da budete iskreni, kojima je potrebna podrška. Ne tek neka tamo pomoć ili neka milostinja ili kao nešto smo se kampanjski setili. Podrška, sistemska podrška, to je ono što hoćemo. Zato što ove plave oči zaslužuju sve na svetu, kao i svake. Mnogo hvala oboma, Kneževići.